Beograd stvarno ima neku dobru energiju noću. Osjećam se dobro, osjećam se nekako uvek uzbuđeno. Kad znam da radim na mestu na kome sam radila puno puta, otprilike znam šta da očekujem. To bi ja volila da znam. Volim da mislim bar da je šarenolika ta publika i da se ne ponavljaju naravno stalno isti ljudi. Što ste duže u tom poslu, to se više vaša publika profiliše i što ste poznatiji u tome i u tome šta radite. Kad imate svoj specifičan stil, onda publika zna šta da očekuje od vas. Moje devojke iz Girl Panica koje radimo zajedno, čak i kada na nekoj žurci ne radimo zajedno, podržavamo jednu drugu. Niko od njih nije stalno i na svakoj žurci, ali svi se trudimo da jedni drugi ispratimo. Spremna sam za nastup, da, sve je namešteno i jedva čekam da počnem. Ja se uvek držim tog deep house-a, ali za ovakve barove to nekada bude malo i funky, disco, tako vidjet ćemo malo da izmešamo sve i svašta. Što se tiče večerašnje žurke, za bar je ovo poprilično dobro i jako su puno đuskali, bila je super energija. Ja sam se dobro provela, čini mi se i ona.